dok je jedan deo naše ekipe na povratku iz Saudijske Arabije. U današnjoj epizodi, između ostalog, pogledajte šta su još zabeležili na pustinjskim putevima ove kraljevine. Putopisni test Mercedesa GLC kao pratećeg automobila Dakar Rallija jasno odgovara na pitanje da li urbani terenac ima još neke skrivene adute. U nautičkoj rubrici upoznajemo prestižnu mega jahtu Sentoša 57, dok zanimljivosti iz sveta automobilske avijacije pripadaju Zapata Air skuteru. All-timer segment je posvećen legendarnom BMW 503 koji je deo kolekcije starovremenskih automobila u Šimanovcima. Momci i devojke su startovali, mašine su zagrmele, točkovi su se dohvatili peska. Ceo karavan kreće prema gradu Aluli. Čekaj, nije to grad Alula, to je istorijsko mesto, to je inače oaza u pustinji i tamo je cilj prve etape. Vozači, naravno, svojim poslom i svojim putevima, a mi i ostatak ekipe i kompletan kamp idemo u Alulu da ih dočekamo. Mi smo se odlučili za malo drugačiju strategiju koja bi se mogla nazvati preko preče, naokolo brže. Kako ide? Kako ide? Brzo kaži. Još da sam gledao gde vozim. Ipak od Jambua na obali Crnog mora do Alule još je jako dug put, ne računajući naravno planiranih par hiljada kilometara u Dakar karavanu koji se kreće od etape do etape kroz središnji deo Saudijske Arabije. Naš plan je da što više na toj trasi koristimo stare pustinske, peščane, makadamske pa i kamene puteve, a da brze saobraćajnice izbegavamo maksimalno moguće. Već prva etapa pokazuje da je odluka ispravna. U zaleđu grada Medine, dobro utabani terenski put, bar prema Google navigaciji, prelazi preko mosta koji nas spaja sa regionalnim putem Medina-Alula. Međutim, izgleda da je Google nešto loše snimio. Tačno sam znao. Gledajući kartu, kaže, ovde imamo most dok lutamo po ovim putevima Dakara. Na kraju smo došli do nekog bujičnog potoka. Ovaj most su gradile Osmanlije. Počeli su da ga grade 1900. godine iz više razloga. Prvi razlog je bio da povežu Damask sa Mekom za hodočasnike i na taj način da pokažu moć carstva, ali zapravo u pozadini je bila ideja da mogu brzo da premeštaju svoje vojne snage. Cela Britanija snažno je podržavala arapski ustanak protiv Osmanlija. Oni su širom carstva minirali mostove, pa tako i ovaj most ovde zapravo ostatak te pruge. Za ovu našu uslovno rečenu avanturu odabrali smo Mercedes GLC kupe, onakav kakav je u Saudijskoj Arabiji moguće odabrati, a to je sa benzinskim dvolitarskim agregatom. GLC nije Dakar auto, ali jeste auto za Dakar. Što bi rekli, ne vozimo etape, ali pratimo najzahtevniji reli na svetu, nekako, da kažem, sporednim putevima Saudijske Arabije. U Saudijskoj Arabiji se vozi brzo, često van asfalta, vrlo često, iako su im odlični putevi. A ovaj GLC, iako nije ekstremni off-road, ide tamo gde većina SUV automobila ne bi smela. I da, ovde je sasvim normalno da jedan luksuzni auto završi u pesku. I to je ono što je zapravo duh naše današnje reportaže. Ono zbog čega je meni bitan GLC ovakav kakav jeste, zato što možemo da odemo u pesak, možda da se vozimo i po kamenitim predelima, ali isto tako imamo slobodu da se vrlo brzo krećemo i autoputevima i magistralnim putevima. Dakle, mogu kažem da je ovo devojka za sve uslove koji nisu baš jako ekstremni.
Ovaj auto nema reduktor, ali jeste firmatik. Ono što nas zanima tokom ovih par hiljada kilometara vožnje je kako se jedan ovako, uslovno rečeno, salonski auto, zapravo luksuzni gradski SUV, kreće po pesku. Da li on to može? Mogu da kažem da su tu nemački inženjeri uradili pravo za mene, jel da? Vazdušno vešanje, udobna sedišta, prijatna klimatizacija, sve je tu nekako onako podešeno za jednog Dakar amatera, jel da ne dajemo sebi prevelik značaj, ali zato otkrivamo nove predele, upoznajemo nove ljude, krećemo se po regionu koji je zaista inspirativan. Relacije su ovde velike. Zato smo odabrali Mercedes. On je udoban, tih, pouzdan i kako ono neko reče... Kaže, lako je vama seliti se na vazdušne jastuke, što je nemački inženjer projektovao i vozite se Dakar. Da, seli smo na vazdušne jastuke. Zašto ne iskoristiti svu tu tehnologiju koju je Mercedes toliko decenija razvijao za brzo, luksuzno i udobno kretanje po ovim zaista velikim distancama? Kada smo kod distanci, to je prava tema. Se vozio juče ceo dan, napravio skoro 1000 kilometara i vozim se danas ceo dan, doduše nešto malo manje kilometara zbog kvaliteta puta i svega ostalog gde se krećemo i mogu i preko sutra ceo dan da sedim u njemu. To je ono što razlikuje Mercedes od drugih, uslovno rečeno, off-road modela. Ono što gledaoci ne vide, koji prate Dakar, a to je da čitav kamp od 3000 ljudi se seli od stage-a do stage-a. To zapravo znači šta? Da se skoro svaki dan prevaljuje više od 500-600 km. To nije lak tempo i zato nam je potreban udoban auto. Znaš šta, ja imam drugi problem, evo već 7 dana, nema kobasice, nema kulena, nema rakije. Postao sam jedan uzoran čovjek, ali moj organizam počinje pomalo da se puni, da se trese, kaže mi odraže, nisi rahmetli. A sada je sezona citrusa, dakle šta? Jedeš sveže voće. Orange? Number one. Kumquat? Is this kumquat? Good? ملكي Meleki. And what is this? بوملي Bumeli. Rekla bih da je grape. يعني نظيف No, it's okay. هنا Kako? Malo mi uvenuto delo. Čuti. Šnišel pravo ruke. Šukran. Lidija, ti moj... Najzanimljivije na zelenoj pijaci je sve fiskalizovano. Plaća se karticom. How much? 50, okej. Pravo od farmera. Hoćeš malo? Ne, nije kobasica i kulen. Nisam to htio da kažem, nego ono baš je to slatko iz njegovih ruku. Kada on to načne, ti da, onako baš, jel da? Čuti, jedi ovaj C vitamine, šta sad? Dobar za bubrege, koji ima kamen u bubrezima, ne sme previše to. Jel? Mercedes GLC nije napravljen za Dakar, ali napravljen je za sve ono što Dakar nosi sa sobom. Mnogo kilometara, ozbiljnu pustinju, potrebu da se stigne tamo gde se priča dešava. Dodao bih da pruža slobodu. Dakle, moj osnovni utisak svega ovoga je da sam dobio jednu slobodu kretanja. Zahvaljujući automobila, zahvaljujući tome što postoje takvi putevi, to su nekad vjerojatno bili putevi koji su se mnogo više koristili i koji ovakvi automobili mogu da priušte sebi i na neki način da pruže zaista jedno pravo uživanje. Evo, mi danas se vozimo skoro 200 km izvan asfalta. Potpuno se dobro osjećam i upravo sada izlazimo kod elefant kamena, ili kao što kažu. Čuvene stene u obliku slona, ona je posledica geoloških sila, ali je zapravo jedna od zaštitnih obeležja ovog čitavog regiona. Upravo na destinaciju gde je bivak za start 3. etape. Inače, stigli smo pre njih. Dok čekamo da svi takmičari stignu u bivak, za sada nema posla za nas i mogli bi da malo upoznamo ovu okolinu. Idemo da upoznamo Hegru. Hegru, to sam baš...
is known as a Franklin, a Latin term meaning with three benches. Look closely and you can see crafted in the walls, each with a ledge running beneath it. Evo nas u Džabal Itlibu. Ovo je početna stanica obilaska grada Hegra u kom su živeli stari narodi kao što su Nabatejci. To su isti oni koji su gradili Petru u Jordanu. Evo ih i ovde u Saudijskoj Arabiji. Sad ćemo prvo da poslušamo, da naučimo nešto. Možeš da slušaš ti iza mene? Naravno, to tako ide. Prepričat ću ti posle. Nabatejci živeli su ovde pre više od 3000 godina. Ono što je meni zanimljivo, osim divana iza mene, su i uklesana slova. Ona su semitskog porekla i zanimljivo je da je od ovih slova zapravo nastalo i arapsko pismo. Ali ne samo to, reč selam kojim se na arapskom pozdravljaju potiče upravo od nabatejskog naroda. Klima je vrlo ugodna i sasvim je jasno zbog čega su stari narodi zapravo ovde u ovoj oazi napravili mesto za život. Oni su vekovima živeli ovde, a sudeći po klimi, po raspoloživosti vode, potpuno nam je jasno i zašto. Dugo su izdržali na ovoj promaji. Tebi je problem. Znate šta, ljudi moji, šta je osnovni problem s Lidijom ovde u Dakaru? Što je umislila da je Ross Frančelik. Ili Nasser Al-Attiyah. I sad, evo, 150 km smo se vozili po nekom kamenju i pesku. Moj mozak je bio ovim muvama, to je pod jedan, pod dva. Samo da gume izdrže niskoprofilnim pneumatici. Sve je lepo prošlo. Konačno na asfaltu. Ovaj put od Medine do Alule je tačno onako kako u našoj romantičnoj predstavi zamišljamo autoput kroz pustinju. Da. Ravna linija. Neko je rekao, ako pravimo autoput, Lenjir, Jolovka, Tras. Ali ja mislim zapravo da je ovaj autoput trasiran neka davna vremena i to verujem da su ovuda išli hodočasnici koji su dolazili sa zapada Meko. Ajde, ide sad ovako najkraćim crtama Mercedes GLC, iako nije rasni terenac. Kakvi su ti utisci? Da li ti bolje ide po pesku ili kamenu? Gde si se lagodnije osjećala u toku vožnje? Dok ja sedim u Mercedesu, meni je sasvim svejedno šta je napolju. Evo ovako, u jednoj rečenici. Ono što je najvažnije kad se vozi po kamenju je da stopom gume nagazimo na kamen, da se trudimo da nam ne ubode bok gume. Ono što mi se dopalo, to je vožnja po pesku, ili, kako sam rekao, bilo dosta utabano i zaista je moglo i lepo se vozi 50-60 km na sat, tako da svaki off-road najviše zavisi kao i u Dakaru, da li ide od glave vozača i kako će da se složi njegova ruta. Da li si naučio da prepoznaš arapske brojeve? Jesam. Ono kao šatorčić, to je 8, a kockica to je 0, dakle 80 na sat. Ima dve ovako crte i kockica, to je 110. 120 izgleda kao naše 170, tako da to mora se vodi računa da se ne pretera. Ok, ograničenja su ograničenja, ali fizičke prepreke, ležeći policajci, neka čuda i brda na putevima, znaju da iznenade i to je jedan od, ono što kaže, mogućih problema ako se baš ne prati budno put. U onom nekom tehničkom smislu, Mercedes je kao Mercedes, ne samo što je udoban, već i pruža dobru dinamiku vožnje na otvorenom putu, na autoputevima smo imali stvarno odličan tempo, uz relativno i skromnu potrošnju od nekih 9 litara benzina na 100 pređenih kilometara, što recimo za ove saudijsko-arabijske uslove i nije neka potrošnja, jel da? A i cena goriva je u principu za naše pojmove simbolična, negde oko 50 centi, euro centi košta litar. Upravljivost Mercedesa GLC na asfaltu je, znao već kako Mercedes funkcioniše i tu nema nikakvih primetbi. Međutim, ono što je mene iznenadilo, to je koliko on čak i sa ovim pneumaticima ima izvanrednu upravljivost uz činjenicu da vozač ima vrlo zanimljivu povratnu informaciju sa puta, što je jako bitno kada se vozi i na asfaltu i kada se vozi brzo, ali još bitnije kada se vozi sporije.
Zanimljivo mi je da je marketing okrenuo upotrebu jednog ovakvog automobila u sasvim drugačijem pravcu. Urbani auto. A on je zapravo vrlo sposoban za svašta, kao što smo sad videli. Kako bi ti ono rekao da smo mi sad u Sremu? Tu postoji jedna uzrečica, u Sremu se kaže i u rumu i u šumu, to kad je nešto za sve, a kad kaže ono modelo i za rumu i za šumu, u sklopu te sremačke narodne umotvorine, ovaj Mercedes je i za luksuzan hotel od 5 zvezdica, ali i za Dakar. Dobro smo se vozili, uživali smo, bilo je tu dosta i adrenalina i sve u svemu, baš što se tiče onog opšteg osjećaja i onog što je Mercedes pružio, ja mogu kažem da je apsolutno položio. Doveo nas je bezbedno, pouzdano i u velikom stilu na svaki cilj koji smo pomislili. I to je bilo sve sa ovog Dakara 2026. Vidimo se do godine. Inšala. Sentoša 57. Plovilo, jahta, brod. Od svega pomalo, ali sa stilom i ukusom. Prva mega jahta iz nove Hison 57-metarske aluminijumske klase, Sentoša prikazuje vrhunsku inženjersku tehnologiju ovog brodogradilišta. Sentoša impresionira svojim vitkim, modernim profilom. Nudi preko 400 kvadratnih metara luksuznog životnog prostora, a kreirana je za beskompromisnu funkcionalnost, stil i udobnost. U 6 luksuznih kabina može da se smesti 12 gostiju, dok se spoljni prostori prirodno nadovezuju s jednog na drugi nivo, dajući ne samo veći komfor, već i praktičnost. Njena gornja paluba od preko 100 kvadratnih metara sadrži veliki džakuzi, udobne leželjke i prostor za obedovanje na otvorenom. Plažni klub pruža mirnu zonu za opuštanje s barom, dovoljno mesta za sedenje i direktnim pristupom prostranoj platformi za plivanje. Komforni glavni apartman od 63 kvadratna metra nudi panoramski pogled, dok je svaka gostinska kabina pažljivo dizajnirana za maksimalnu udobnost. Za kretanje zadužena su 2 MTU dizel motora sa ukupno 7000 konjskih snaga koji nude maksimalnu brzinu od 22 i krstareću od 15 čvorova, a snabdevaju se gorivom iz rezervoara zapremine 80.000 litara. Cena 55 do 75 miliona evra bez poreza. A ukoliko niste u mogućnosti da ovoliko okrnjite vaš budžet, rešenje postoji. Sedmični najam od 400.000 evra, naravno bez troškova. Kako se približava Expo 2027 u Beogradu, aktualizuje se i tema obećanih letećih automobila. Jedan od mogućih dobavljača mogla bi da bude i američka kompanija Zapata. Nakon impresivne sportske karijere u jet skiju, osnivač kompanije Frankie Zapata privukao je pažnju sa mlaznjakom za podnoge, zvanim Flyboard Air. Nakon što je svojim nastupom uveličao mega događaje poput otvaranja trka Formule 1, 2019. godine, istina uz jedno punjenje goriva, uspeo je da preleti kanal La Manche. Flyboard Air, iako razvija brzinu od 235 km na sat, ima rezervoar koji omogućuje tek 10 minuta leta. Novi proizvod kompanije je Air Scooter. Hibridno-električni pogon omogućuje let maksimalnom brzinom od 101 km na sat. Krstareća brzina iznosi 80 km na čas. Rezervoar od 19 litara obezbeđuje da Air Scooter ostane u vazduhu 2 sata. Pošto spada u kategoriju ultralakih letilica, u Americi za Air Scooter nije potrebna nikakva dozvola za upravljanje. Leta 2025. kompanija Zapata iskusila je problem.
Air Scooter nije uspeo da preleti La Manche. Iako do Expa 2027 ima dovoljno vremena da se sve tehničke greške isprave, za prinudno sletanje letećeg skutera ostaju na raspolaganju Savsko jezero, Ušće, Bela reka, Žodroš. Januar je doba godine kada su najlepši oldtimeri bezbedno po garažama. BMW muzej Šimanovci u svojoj stalnoj postavci na Novom Beogradu posjeduje 23 automobila iz perioda od 1959. do 2008. godine. Jedan od njih je globalni raritet BMW 503 kabriolet. Od 1956. do 1959. Bavarci su proizveli, što se tiče ovoga Grand Tourera, 276 kupea i 136 kabrioleta. Predraga, pitamo kako je tekla restauracija automobila koji je proizveden u 136 primeraka Noćna mora za delove, ja bih rekao. Ja sam imao, da kažem, tu prednost ili sreću da sam član u 2 oldtimer BMW kluba u Nemačkoj. Jedan se zove oldtimer V8 klub BMW-a i preko članova tog kluba dobijaš informacije, tražiš delove, jer postoje časopisi mesečni, tromesečni, klubski. Znači tu možeš i da oglasiš šta ti treba i da nađeš šta ti treba. Sreća je bila da ovaj auto, kad sam ga kupio, da je bio kompletan što se tiče eksterijera i ukrasnih delova. Tako da sam ja te delove restaurirao. A što se tiče mehanike, to je malo bolja situacija, zato što ti osmocilindrični motori su ugrađivani u više modela iz tog perioda BMW-ovih i mogao sam da nađem. Recimo, motor je potpuno urađen sa novim hilznama, klipovima i svim što je trebalo tu se ugradi. Trapovi su predtrešeni, sređeni. Isto važi i za enterijer. Tu skoro ništa od enterijerskih delova ne možete naći. Tako da smo to restaurirali. Sedišta i stranice vrata, to je koža, to je rađeno ovde u perfektnom izdanju. Sve je počelo krajem 1953. godine kada je šef prodaje BMW-a Hans Grevenig zatražio razvoj sportskog automobila na bazi limuzina 501 i 502. Inače, model 502 imao je 3,8 litarski V8 motor koji je itekako obećavao. Predraže, BMW je imao nemalo razloga da bude ponosan na ovaj motor. Da. To je prvi osmocilindrični motor u gami BMW-a od kako je počeo da proizvode automobile 20. godina prošlog veka. Taj motor je prvi evropski motor koji je napravljen ceo od aluminijuma. Imao je za ono vreme izuzetne performanse, 140 konja imao, 210 Nm je bio obrtni moment, 2 Zenit karburatora 32 NDX i išao je 190 na sat uz određene, da kažem, modifikacije diferencijala, mogo je da ide i 200 na sat. BMW 503 potpisuje dizajner Albert Graf von Gerz. Kada je automobil predstavljen krajem 1955. godine, čelnicima BMW-a je već bilo odavno jasno da čak i ako krenu u visoko serijsku proizvodnju, njegova cena će biti višestruko veća od Chevroletove Corvette, a takođe biće i viša od glavnog konkurenta Mercedesovog SL-a 300. Zato odlučuju da 503 i njegov srodni model 507, kakvog je, samo da napomenemo, mala fusnota, tokom služenja vojnog roka u Nemačkoj nabavio i kralj rock'n'rolla
Elvis Presley, proizvode praktično u malim serijama i ručno sklapaju. Na taj način pretpostavljali su ostvarit će maksimalan profit. Koliko je ovaj pristup bio ispravan, govori i činjenica da je krajem 50. godina BMW bio na ivici bankrota. Treba napomenuti da je ovo prvi evropski automobil koji je imao napredne sisteme podizanja kabrio krova i prozora u vratima po sistemu elektrohidrauličnih motora. A inače, čuveni dizajner Pininfarina izjavio je da je njemu model 503 lepši od modela 507. 1956. godine cena BMW-a 503 kabriolet bila je 29.500 Deutschmaraka. Za te novce mogli ste, na primjer, da kupite 7 Volkswagenovih buba u osnovnoj opremi ili porodičnu kuću sa baštom u lepom delu zapadne Nemačke. Samim tim, pravi kupci ovog automobila bili su pripadnici elite. Baron Faber-Castell, glumica Zaza Gabor i nemački glumac Kurt Jürgens, pre nego što će krenuti da gastarbajteriše u Jugoslaviji, konkretno u filmu Bitka na Neretvi. Međutim, ovaj konkretan primerak bio je u voznom parku jednog autentičnog učesnika bitke na Neretvi, a o tome više zna Predrag. Ovo je jedan od dva primeraka koji su nabavljeni za specijalne namene vojne policije pri Maršalatu. Oni su služili da ispred kolone našeg voljenog raščišćavaju put i saobraćaj. Da li su iz vojne policije pri Maršalatu ponudili maršalu da provoza jedan krug ovaj auto, nije poznato. To bi bilo sve za danas. Već naredne sedmice, između ostalog, pogledajte ekskluzivni uporedni test u kojem Dacia Bigster Hybrid napada na legendarnu Toyota Corollu Cross.